Мишо, значи, кажи нам нешто и откој кучи Дарквуд, со чиме сте почели, со кој стрипом сте почели да радите и за неки да, вот кој. Па ја да кажам прво пар речи о самој филм Дарквуд. Дарквуд е основан 2001 година, значи постои веќе 10 година, као 11, као издавач и почнал со радом 2010. И оно што е најважније, а везано е за наш издавачки план и програм, оно што бих ја желео да кажам да е била идеја водиља уопште почињања и рада на издавачство е чињеница да ми желимо да је што е могуће већи број стрипова који представљају класике у девете уметности објавимо на српском језику. И то је оно што је нас мотивисало да започнемо уопште са издавачким проектом. Значи, намера е да је што је могуће више издања различитих школа стрипа објавимо на српском језику. До сада смо успели да добијемо права за објављивање стрипова италијанске школе стрипа, француско-белгиске и америчких стрипова, а на прагу смо добијања права и за објавијање неких јапанских манги. Тиме ћемо затворити круг, значи, скоро свих значајних школа стрипа које постоје. Друга идеја с којом смо почели издавачство јесте да проширимо мало утицај стрипа и ван те неке заокружене стрип публике колекционарског карактера, значи да стрип учинимо доступним што е веќе броју читалаца и то спроводимо користичи једну просту економску логику, значи поставили смо стандарди квалитета наших стрипова и то је оно од чега не отступамо. А покушувамо да на основу тог стандарда који смо поставили кроз различите активности снизимо трошкови и омогућимо што ефтиније и доступније стрипове људима, али не на уштаб квалитета, значи квалитет је оно чиме се ми руководимо. И то је оно што је и врло важно и за колекционаре као такве, али и за обично стрип публику. Врло се професионално приступа изради било ког нашег стрипа, од квалитета дизајна, избора штампарије, самог превода, адаптација текста, текстовних додатака, значи води се рачуна у сваком седњу. И то је нека обшта прича везана за наше издавачство. Сад могу да говорим мало и о самим почецима и уопште о библиотекама и едицијама које смо ми покренули. Ево, рецимо, можеш да нам кажеш о првом овом вашем изданју које... Прво, наше издање у ствари био Тарзан Берна Хогарта, који изашао у оквиру библиотеке Ризница. И... Ево га Тарзан, само што је... Само што није тај... Није тај баш. Ово је већ трећа или четврта. Значи, концепт те библиотеке Ризница је да се објављују поп-културне стриповске иконе, као што су Тарзан и Конан. Ми смо објавили, што се тиће Тарзана Хогартова, два стрипа. А прошле године се на сајму књигу у Београду су се појавила и два албума Харолда Фостера и то је цел његов опус рада на Тарзан. Поред тога, у библиотеци Ризница објављујемо и серијал Savage Sword of Conan, односно Дивни мач Симерије. До сад смо издали, да, то је управо тај стрип, пет ових наставака, шести је у... ће се појавити штампе већ следеће неделје, значи план и ритам је четири књиге годишње Конана и намера нам је да заокружимо цел тај серијал од прилике 30-ак књига Дивљег мача ће се појавити у оквиру ове библиотеке. Поред тога, намера је да објавимо све оно што је вредно и важно и заокружимо ту Конан сагу, па паралелно са Дивљим мачем Симерием и издајемо и Конан хронике.